Kristina i Kija, nema to treće, Kristina i Kija. Kristina i Tanja su dobile od preko Facebooka i Miljana i Matora od novina. A nema to, imaš samo prva mesta, četiri prva mesta imaš. Dobila sam bundu. To je dobio slabo, ali to je za mene. Bunda, i znaš koja? 10.000 dinara i sam kiše. Da li je to ono što sam ja htjela da gubim, ali što je maca? Kija, nema to treće, Kristina i Kija. Kristina i Tanja su dobile od preko Facebooka i Miljana i Matora od novina. A nema to, imaš samo prva mesta, četiri prva mesta imaš. Dobila sam bundu. To je dobio slabo, ali to je za mene. Bunda, i znaš koja? 10.000 dinara i sam kiše. Da li je to ono što sam ja htjela da gubim, ali što je maca? Niste mogli da gledate, jeli? Dobila sam bundu. To je dobio slabo, ali to je za mene. Bunda, i znaš koja? 10.000 dinara i sam kiše. Da li je to ono što sam ja htjela da...